konkurs novi za program sa Mađarskom, znači drugi konkurs u programu sa Mađarskom je objavljen pre nedelju dana, 10 dana. Vredili 12,7 miliona evra. Očekujemo da se raspiše uskoro konkurs, znači tokom januara, ako se ne varam, za program sa Hrvatskom i očekujemo da se raspiše konkurs na proleću i sa Rumunijom. Još uvek ne znamo iznos, ali bit će takođe prilično značajan iznos. Još uvek ugovori nisu potpisani za program sa Rumunijom od prošle godine, tako da praktično projekti koji su prošle godine na konkursu sa Mađarskom tek kreću u realizaciju i praktično veliki broj ljudi koji su verzirani za sprovođenje projekata su do guše u poslu i da bi imali dovoljno aplikacija na narednim konkursima je neophodno da se taj krug ljudi koji je sposoban da odradi aplikaciju i sprovede projekat proširi.